Ne znam šta bih rekao, stavljena je tačka na ovu zaista predivnu sezonu i uspešnu. Uspeli smo da odigramo ovu dobru utakmicu za kraj, lepu za oko, za publiku. Nadam se da ćemo sledeće godine nastaviti u istom ritmu. Nadam se da će to biti još bolje i u sledećoj godini, da će se zadržati kostur ekipe, što je najbitnije. Hvala vama puno.